Šta radiš to? Glavnu papriku. A onda fora bila grad, da pojde neki džavo, a ponavljamo. Šta ti je s tom patikom? Pa jedan. Ja sam mislila da je mirišeš. Onda ima smisla zato što povraćaš. Ali ja sam metlak. Aj, opet. Šta on radi i zašto ima ovo drvo na glavu? Trebalo si da se praviš da si mrtvak. A ne da jedeš paprike. Okej. Čekaj. Ponavljamo, moram se sapati koju kuću. A gdje je on? Kako su ove noge? Šta snimaš? Šta čovjek ne može? Treba da se praviš da si tamo mrtav i da snimamo. A što možda pojde papriku i da popije pivo? To si nenormalno. Ja sam... Gdje si? Čelo. Ti da dođeš kod mene... Ej, čao. Malo privatnosti. Vidiš da pozovem, vidiš da pokušam da napravim party. Ajde, ponavlja se. Gdje si? Stop. Pa zašto ga nema? Rekla sam mu da tamo bude da snimamo. Pa daj! Pa ponovi se. Sad vam predugo. Ponovo ga nema. Zašto to virišeš? Pokušam to da pojedem. Ne znam ni šta je to. Šta ti misliš šta je to? Ne znam. Govna. Ovo treba da bude kao bijeli. Nemojte ga vidjeti. Što bi to trebalo da bude? Ponavljamo scenu. Šta, molim te, sada radiš? Ovo nije čovjek, ovo je ili krava ili svinja. Kako to misliš? Šta to? Ne možeš da stisne telefon. E pa ti ne možeš. Šta bi trebalo da uradim? Šta bi trebalo? Da se pripremiš za snimanje. Naprimjer, šta bi onda trebalo da sisam?